perlombaan 6 kaki di Kroasia. Anjing dan pemiliknya berkompetisi di acara akhir musim panas. 13 tim ambil bagian dalam lomba lari pendek dan renang, dan kontes makan dan minum cepat. Pa evo, pripreme traju 11 godina, koliko ih Jagoda ima. Jagoda jede sve redom i moramo uvijek paziti smeće, da nije otvoreno, moramo paziti porcije hrane, tako da je ovo bilo dosta očekivana i zaslužena pobjeda. Balapan tahun ini dimenangkan oleh Antonia Birker dan Nandu. Pa pas, on ima sada 3 godine i uzela sam ga iz azila iz Crikvenice, imam ga sad pola godine i dobar pas, nema na čemu, top je pas, ne mogu ništa reći.